Sledeća tema, nasleđe na Kosovu i Metohiji, koje slobodno možemo da kažemo da živi u srpskim crkvama i manastirima. Biće predstavljeno svetu u velikom serijalu filmskih novosti. Kapitalni projekat sniman je 3 godine i preveden na 5 jezika. Serijal o manastirima na Kosovu i Metohiji prvi će videti gledaoci u Srbiji i Rusiji. Sa nama je Vladimir Tomčić, direktor filmskih novosti. Dobro jutro i dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo da kažemo, koje ste sve crkve i manastire u Južnoj pokrajini obuhvatili ovim serijalom? Na osnovu dokumentacije Republičkog zavoda za zaštitu spomenika kulture čuli smo do saznanja, pošto to nažalost sticajem okolnosti ranije nije rađeno, 189 crkava, crkvišta, manastira i manastirišta je obuhvaćeno našim aktivnostima. Od svih tih lokaliteta neće biti svi filmovani, ali će svi biti snimljeni da ostanu kao, uslovno rečeno, i sirov materijal za neke buduća pokolenja. Zašto? U poslednjih decenija, poslednji put je serijal sniman 80. godina i od tada su mnoga sveta mesta uništena fizički, neka su, hvala Bogu, i obnovljena voljom vlade i velikom pomoći vlade Srbije, tako da nije neskromno reći da je kapitalni projekat i da nešto što treba da bude kamen temeljac sećanja i bitisanja našeg naroda na Kosovu i pa i u centralnoj Srbiji svuda gde živimo. U čitavom projektu učestvovalo je skoro 70 istoričara. Više od 70 ljudi, da. Istoričara umetnosti, antropologa, arheologa, teologa, etnologa. Koliko je bilo zahtevno realizovati ovaj projekat? Pa i jeste i nije, zato što kontaktom, kome god sam se obratio od ljudi koje sam smatrao kompetentnim, niko nije odbio. I honorari su bili u trećem planu. Jednostavno, tema je bila takva da je privukla pažnju i poštovanje sagovornika, da većina njih smatrala za neku vrstu časti da na svoj način daju doprinos ovom projektu. Mnogi novinski naslovi govorili su o ovoj temi, međutim, između ostalog, pisalo je da je projekat rađen u tajnosti, da ste se jednostavno na neki način krili, da li su vas ometale prištinske vlasti i slično. Da li je to istina? Nije, delimično. Naime, nisam imao nikakvih problema. Išao sam sa kolima Beogradskih tablica, uzduži popreko, 27 puta po 4-5 dana, nikad nisam imao problema. Iako sam par puta rutinski zaustavljen od policije dokumenta, u redu je, doviđenja. Pitanje samo bilo da li sam žurnalist, nisam, idem u manastir i nikad nisam imao problema. Ono što je istina, koja je delimično daje za pravo ono što ste sada rekli, da mi je preporučeno da na neka mesta i okolitete nije poželjno ići. Mošutište, Novo Brdo, Dević, predgrađe Velike Hoče, još neka mesta gde su ostrašćeni, da ne kažem, agresivni i opasni lokalni Albanci, ali na većem delu Kosova nikakve probleme nisam imao i na ta mesta gde mi je bilo fizički nemoguće otići dobrim ljudima koji su pomogli, uz pomoć dobrih ljudi koji su pomogli, i ti lokaliteti su snimljeni, tako da je to jedna celovita slika i prikaz 189 lokaliteta, to je mnogo, bilo ih je više, recimo samo u Prizrenu je više od pola crkava, istorijske vrednosti koje su, svaka od njih je dostojna UNESCO-ve zaštite, su uništeni fizički. U Velikoj Hoči, govorim samo neke primere, gde svaka ulica, to je bilo bogato mesto i sad je, zbog vina koje prave od uvek i za uvek, svaka ulica imala svoju crkvu, sad ih ostalo samo 3-4, i ono što je neverovatno, tako malo mesto, to je tako reći selo, da neke crkve su oslikane freskama iz polja i iznutra, to je ni da ne kanonski, ali je vrlo mali u pravoslavnom svetu, ne samo u Srbiji, je minimalan broj, nekoliko crkava je samo na taj način dekorisano kvalitetnim, vrednim, neprocenjenim freskama. Ono što je veoma važno da naglasimo, da ovaj projekat nije rađen samo za Srbiju, već i za svet. Biće preveden na 5 svetskih jezika. Koga sve želite da upoznate sa proverljivim istorijskim činjenicama? Hvala Bogu, danas je tehnika toliko napredovala, i internet i sve ostalo što postoji. Znači, ako je prevod koji još se radi, nije do kraja završen, na sve svetske jezike, uključujući i albanski jezik, koji nije svetski, ali je na neki način organski vezan za temu da nešto nauče, da ako nešto... Tim pre što je jedan serijal iz Albanije,
rađen paralelno i radi se paralelno sa našim. Do sad su radili samo dve epizode gde su Gračanicu i Dečane prikazali kao svojima i onda je tu bilo, nekim je to bilo smešno, nije smešno. Recimo, oni navode da je Fravito Kotoranin, graditelj Visokih Dečana, Albanac. Svakočan na Balkanu, ne samo u Srbiji, da se nasmeje da to ime i funkcija ne može da se vezuje za ali kad oni to imaju prevod na engleski jezik i plasiraju po svetu, zašto bi jedan Kanadžan ili Danac mogao da zna da li je to istina ili ne? Znači, ono što je rekao Gebel, svaka laž koja se ponavlja dovoljno dugo postaje istina, da činjenicama, snimcama istorijskim, dokazujem ono što je od uvek bilo naše i što će biti za uvek naše. Naime, za razliku od ranih serijala koje jako poštujem i koji su rađeni relativno retko, ali kvalitetno, obuhvatili su samo te najveće svetinje. Mi radimo sve i male crkve po malim mestima, među kojima ima i remek dela, ali tamo gde su, tako reći, obično, oni su iz 13. i 14. veka. I oni su krunski dokaz našeg obitisanja i postoje na tim prostorima i samim tim su neprocenjivi i na drugi način malte ne jednako vredni kao ovi najčuveni manastir. I sami ste malo preponovili misao kada se neka neistina više puta ponavlja i sama počinje da deluje kao istina. Da li vaš serijel predstavlja adekvatan odgovor na albanski serijel, napravljen, dakle, rekli smo, ponovit ću, na pet jezika, osim na srpskom, tu će biti i na ruskom, na kineskom, španskom, nemačkom i albanskom čak. I engleskom. I engleskom, rekli smo. Pa da vam kažem, to nije odgovor. Mi smo počeli mnogo pre njih i temeljitije i sveobuhvatnije. Oni se orijentišu prvenstveno na ove najveće svetinje koje su pod zaštitom UNESCO. Ako bi, ne daj Bože, uspjeli u tome da na neki način, pošto imaju, nažalost, podršku nekih krugova na zapadu, da im povlađuju mnogo čemu. Sama ta ideja spajanja sa Albanijom politički je u današnjoj Evropi nemoguća, ali oni o tome govore i to će možda, ne daj Bože, da se desi. Zbog, eto, određene podrške koje imaju i čak i taj budžet za njihov serijal je znatno veći od našeg, što nije bitno, ali govore da imaju jake sponzore koji imaju cilj da se umanji značaj i vrednost i pravo stanje stvari na Kosovu i Metohiji. Znači, te stotine, 189 lokaliteta i te male crkve, kažem, iz 13. i 14. veka imaju sličnu vrednost. Oko njih su stotine kamenih krstova iz tog vremena. To je sve vidljivo, proverljivo. Da ne govorimo o arhivama, o svemu tome što postoji. Da ne govorimo da, evo sad se bliži imenovanje novog patrijarha. Mnogi ljudi koje ja poznajem ne znaju da se to dešava u Pećkoj patrijaršiji koja je centralna ustanova, tako da kažem, centralno mesto pravoslavlja, Srpske pravoslavne crkve, što govori najviše i samo za sebe, od uvek i za uvek. Ono što je veoma važno da kažemo jeste da ove svetinje nisu predstavljene isključivo samo kao građevine, već i mesta gde se živi, tu se odvijaju i venčanja, krštenja, slave, Božići, sve se to... Monašenja, uskrsi, Božići, da. To je jako važno, jer prikazati te prelepe objekte većinom kao muzeje, kao snimke fresaka, arhitekture, ne znači mnogo, ali kada vi snimite masu ljudi koja se uvek okuplja za praznik i za svoje lične i crkvene, govori o toj velikoj sprezi naroda koji tamo živi, ne samo sa Srpskom pravoslavnom crkvom, nego i sa državom Srbijom. Njihova vera u nas i u naciju srpsku je neograničena i to mi uvek ponovo na neki način i dirne, jer odlazeći tamo toliko puta nikada nisam čuo da je bilo ko od domaćih, od lokalnih Srba se nešto požalio, kukao, kritikovao. Ne, oni prihvataju svakodnevnicu svoju kakva jeste i bore se na svoj način. I to je za veliko poštovanje. A država Srbija, da kažem, tek u novije vreme značajno pomaže. Nisam rekao, morao sam reći na početku, da ta dobra volja, ideja i posvećenost koja postoji za projekat ne bi bila moguća bez Ministarstva kulture, koje je značajno mnogo pomoglo finansijski, a za ovu godinu i više nego ranijih godina. Znači, to je suština. To je suština da se to na pravi način uredi da ostane za pokolenja. Ponavljam, od tih ranih, baš vaša kuća RTS nam je ustupila i arhivske materijale i neke druge ustanove, pa i privatne kolekcije,
koje su takođe neprocenjive, jer od tih arhivskih snimaka 50. i 60. godina deo tih objekata više ne postoji, ali postoje na filmu, postoje sačuvane i još nešto, tamo gde su ostale ruševine. Mi grafičkom animacijom rekonstruišemo kako je to izgledalo, nekada da gledalac doživi kako je to izgledalo. I sasvim izvesno da će gledalci to moći da vide. Za kraj razgovora samo da kažemo, prvo prikazivanje planirano su u Rusiji i u Srbiji, u pregovorima ste sa RTS. Premijerno, naravno, ako se dogovorimo, verujem da hoćemo, sa vašom cenjenom kućom, to bi bilo tu, a odmah zatim, nadamo se, i u Rusiji, na njihovoj najgledanijoj televiziji. Mi smo im dostavili filmove, njima se dopalo. I prvih 30 epizoda je montirano. Da, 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 da. A kažem, dnevno se ponekad završava i na neke se vratimo, gledajući u želji da bude što bliže savršenstvo, ako uopšte postoji savršenstvo, da je to živa materija koju radimo sa ubeđenjem i posvećenošću. Gospodine Tomčiću, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala vama, beskreno.